Građani koji imaju problem sa otplatom kredita mogu da produže rok otplate i to za gotovinske i potrošačke kredite do 9 godina, a za kredite za kupovinu motornih vozila do 11 godina. Rok za podnošenje zahteva nije ograničen, ali se odobrava samo jedanput. I oni koji imaju stambene kredite mogu da se jave banci tokom cele naredne godine i produže rok otplate za 5 godina. Dušan Uzelac iz Kamatice je naš gost ovoga jutra. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dakle, koliko razumem, reč je o propisima koje je Narodna banka Srbije usvojila kao podršku građanima. Da li to znači da sve banke moraju da produže rokove ako građani to traže od njih? Pa, Narodna banka Srbije je donela u stvari regulativu koja je suvoparna bankarska, ali u pozadini cele te priče u stvari je bankarska matematika koja bankama dozvoljava da one postupe drugačije nego što su do sada to radile. To je konkretno ovo, da im se produži rok otplate i ništa tu ne moraju. Znači, to je neka prosto otvoren je prostor da poslovne banke to urade. Da izađu u susret građanima, je li tako? Pa mislim, vidite, bankarskim cijelim sektorom vlada matematika. Ne humanitarna neka nauka, nego vrlo prosta bankarska matematika gde se kalkuliše rizik. I u stvari ta crvena linija gde je granica da li će klijent vratiti novac je ono preko koje banka nikad neće preći. I sada, to je ovako možda malo široko sad za objasniti šta je sve njima u interesu da pogledaju kod vas. Znači, oni gledaju vama u budućnost, koliko ćete vi uspešno moći da vratite taj kredit. Ali u sklopu ovih stvari, ako ste već do sada ispravno i uredno otplaćivali kredit, pa logično je da ćete imati lakše finansije sa manjom ratom, što u stvari produženje roka i donosi. Jer vi kada produžite rok, vama se smanji rata. Mesečni iznos koji ćete plaćati ćete imati manji, ali ćete ga duže plaćati. Na kraju računica je malo skuplja, znači platit ćete više kamate banci, ali je ideja upravo to da se onima kojima je finansijski pritisak na mesečnom nivou takav da umanje ratu tako što će produžiti period otplate. Ono što sam razumela je da građani ne moraju da brinu o tome koliko su kreditno zaduženi u tom trenutku. Šta to zapravo znači? Pa to znači da verovatno se neće raditi ona kreditna analiza, jer postoji upravo ovo što sam rekao. Ako ste do sada plaćali 20.000 dinara, a refinansiranjem i produženjem roka ćete plaćati 15, nema potrebe da se preispituje vaša kreditna sposobnost do sitnih detalja. Da li ste vi sposobni, jer ste, kažem, do tada već plaćali 20.000 dinara. Pitanje je kako će se tretirati oni koji su bez posla, jer to je upravo ono što može da bude crvena linija. Znači, da banka ne odobri nekome ko nema stalno zaposlenje, jer je to neki rizik. Znači, iako se očekuje da banke izađu u susret i da na neki način pomognu, ipak su one samo prodavnice novca i neće raditi ništa što ne donosi profit ili ih tera u minus. Da li u ovom trenutku veći broj građana kasni sa otplatom kredita? Kakvi su vaši podaci? Pa, za sada nema drastičnih pomeranja. To je neka redovna priča. Iz kreditnog biroa se izbacuje spisak, odnosno izveštaj koji je redovan. Znači, nema nekih bitnih pomeranja, jer prosto građani jesu u toku sa svim obavezama. Ono što se očekuje kao pritisak taj i finansijski, i ekonomski, i inflatorni, i svi je u narednim mesecima. I upravo je ovo jedna mera koja predupredi celu tu situaciju, da oni koji mogu da primete, znači o tome se i radi, kredit se pametno uzima i pametno se koriguje kada vidite da će doći do problema. Znači, ne mora da bude problem, ne mora da dođe do situacije da se zakasni pa da bi se reagovalo. Ovo je u stvari upravo mera koja omogućava da ne dođe do kašnjenja. Narodna banka Srbije je povećala referentnu kamatu na 5%. Da li se očekuje da će zaduženi u dinarima sada u većem broju tražiti da se produži rok otplate? Pa, to je individualna kategorija. Ja stvarno onome ko uredno i redovno otplaćuje kredit i nema problema s tim, savjetujem da ne dira ništa. Zato što nema potrebe produžavati rok i duže biti pod kreditom ako već redovno otplaćujete. Oni koji,
koji zbog cele priče, vidite šta mi sve tu imamo, mi imamo inflaciju poskupljenja cena, to je prvenstveno ono što pojede platu. Na kraju onda imamo poskupljenje i cene novca, to je skuplja ta rata. Znači neko ko ima kredit sa postojećom platom, mu više para ode na dadžbine i kućne potrepštine i na preživljavanje, mu je još i skuplja rata. I on je u stvari u riziku da dođe u problem sa kašnjenjem. On bi trebalo i da refinansira, odnosno da produži rok da ne bi ušao u problem. Jedno kad se uđe u problem, verujte, to je stvarno onako začarani krug i teško se čupate iz kašnjenja kredita. I kada se rok produži, rata jeste manja, ali šta građani treba da znaju o tome? Da li se obračunava ista kamata i koliko to na kraju poskupljuje celokupan kredit? Pa poskupljuje ga, vidite, novac se iznajmljuje od banke i kada kažem da se iznajmljuje, tako je onda jednostavnije razumeti da na period na koga ga iznajmite, na taj period ćete platiti kamatu. Čim vi produžite 3 godine period iznajmljivanja novca, vi ćete za taj period 3 godine platiti tu kamatu. Znači, to je taksimetar koji non stop kuca, bez obzira, bio je problem sa onim, to je problem, građani nisu dobro razumeli onaj moratorijum, slična je bila priča. To je bilo zaustavljanje kredita, ali u to vreme je kucao taksimetar, kao da stojite u taksiju i čekate, tako je i ovde bilo. Znači, novac je kod vas, iznajmljen je, i banka za svaki dan prosto obračunava kamatu koliko vi koristite taj novac. Tako da bit će skuplje, ali cela ideja je ovde da se rastereti kućni budžet na mesečnom nivou. Šta vas sa poslednjih meseci građani najčešće pitaju? Sajt Kamatisa. Verujem da ste tu, naravno, da im pomognete i da bolje razumeju i donesu najpovoljnije odluke. Pa jeste. U strahu su, što je sasvim prirodno, fiksna, variabilna, da li uzeti stambeni kredit sada. U strahu su da li će biti skuplje i nekretnine i krediti kasnije. I to su neki osnovni odgovori su da prosto počnu da gledaju svoje financije na drugi način. Tu su svi odgovori, jer vi, građani koji ne žele sebi da priznaju da imaju problem sa financijama, lako uđu u kredit, to im dođe glave za godinu, dve, a da ne osveste gde su ušli u problem. Znači, poenta upravljanja financijama i kredit koji se uzima treba da ima ratu onoliko koliko vam ostane na kraju meseca. I to je ovako dosta smešno, verovatno većini da kažu pa ne ostane mi ništa, ali upravo nešto morate da ne potrošite da bi to bilo odvojeno za ratu. To nešto što ne potrošite je u stvari upravljanje potrošnjom. Da vi znate na što vam ide novac, tada možete i da se ispravno zadužujete i da sa tim nemate problema. Hvala najlepše na ovom razgovoru, svim informacijama i savjetima. Hvala vam.